Privredna komora Beograda organizovala je prezentaciju projekta Dostojanstveni rad za svakoga, crno na belo, bezbednost i zdravlje na radu. Projekat ima za cilj da motiviše zaposlene da se kroz mrežu podrške i konkretnih akcija bore glasnije za poštovanje svojih prava u sferi rada. Podizanjem svesti i povezivanjem svih važnih aktera stvorit će se široka podrška za agendu dostojanstvenog rada kao jednog od važnih uslova za društveno-ekonomski razvoj. Projekat sprovodi 6 organizacija civilnog društva, a finansijski podržava USAID preko Instituta za održive zajednice. Ono što je posebno bih istakla kao rezultat jeste da spoznaja svih poslodavaca ili većine poslodavaca u Srbiji da oblast bezbednosti i zdravlja na radu kao takva postoji, odnosno da postoje mere bezbednosti i zdravlja na radu koje oni moraju primeniti. To je jedan, po meni, veliki rezultat, radi se li tako o novim poslodavcima zbog promene uopšte privređivanja i tako dalje. Ono što su sledeći negde koraci, naravno spoznali smo i to šta je procenjivanje rizika na radnom mestu, kolike su nam kazne i tako dalje, ako se ne primenjuju mere bezbednosti i zdravlja na radu. I naravno, negde spoznaja postoji svest kod poslodavaca naših da to ipak više nije trošak, nego da je to zapravo investiranje u zdravlje zaposlenih, u radna mesta, zapravo je benefit za poslodavca, odnosno za kompaniju. A što se tiče koraka, šta ćemo dalje, 2013. 2017. to su jako važna pitanja. Pre svega moramo revidirati ovo što smo do sad doneli od propisa, da vidimo da li je to sa to, da li nešto treba tu popraviti, mislimo od samog zakona, pa i podzakonskih propisa koji prate zakon. To je jedna stvar. Drugo, moramo završiti posao oko jedinstvenog registra oko povrede na radu. Tu smo, sa tim poslom smo negde pri kraju. Moramo razmišljati vrlo intenzivno rešenja oko osiguranja oko povrede na radu. To je znači jako važan segment, to je jedan jako važan stub da bi zaokružili sistem bezbednosti i zdravlja na radu. Znači, čini mi i naravno pitanje edukacije. Znači, svih onih u sistemu, kogod se bavi ovom oblašću, šta to znači, da li će to biti to ono što se inače zalaže i ceo svet, naravno i mi na ovim prostorima, permanentno učenje. Znači, saznanje svake godine, svaki dan, svaki mesec, šta se to dešava u ovoj oblasti, a da bi naravno pomoglo rešavanju konkretnih problema kad su u pitanju primjena mera bezbednosti i zdravlja na radu. Kako biste vi u ovom trenutku ocenili bezbednost zaposlenih u Srbiji? Ako sagledavamo s aspekta donošenja propisa, rekla bih da je dosta doneto propisa i usaglašeni sa standardima Evropske unije, sagledavajući ne samo bezbednost i zdravlje na radu, nego i druge oblasti, bezbednost proizvoda, standardizaciju, testiranje itd. itd. Ako sagledavamo broj povrede na radu, s tog aspekta sigurno nisam zadovoljna iz razloga što je svaki život jako važan, a svake godine imamo negde u proseku do 40 smrtnih povreda, imajući u vidu privredu koja uglavnom ne radi, ne bih rekla da je stanje zadovoljavajuće, ali u principu, kažem, treba biti zadovoljan, kreće se napred i bitno je da o tome jako razmišljamo i to je jako važno. Svaka do sada, molim vas, do zadnjih godina kad se desi povreda na radu, o tome dalje neko znaju ili ne, a danas zapravo cela Srbija sazna ili tako preko medija što je svevrsna opomena poslodavcima da primenjuju mere bezbednosti i zdravlja na radu. Cilj projekta, dostojanstven rad za svakog, u okviru koga sprovodimo medijsku kampanju Crno na belo, zajedno smo glasniji, jeste da postignemo saglasnost svih važnih aktera, poslodavaca, građana, državnih institucija oko agende dostojanstvenog rada, da se oko nje okupimo. Obraćamo se ovim projektom konkretno privatnom sektoru, u kome uglavnom sindikata nema, i ovaj projekat koji ćemo sprovoditi za sledećih 14 meseci, nadamo se da ćemo na njegovom kraju imati konkretne rezultate. Rezultate koje želimo da postignemo ovim projektom jesu građani koji su osvešćeni i informisani o svojim pravima i koji su ohrabreniji da se bore za svoja prava. Poslodavci koji su motivisaniji da štite prava svojih radnika, državne institucije koje bolje daju i neku bolju zaštitu prava radnika nego što su davali do sada, i konkretno imamo veći broj nevladnih organizacija koje su angažovane na polju ekonomskih socijalnih prava, pošto su do sad njihovo polje delovanja jesu bila politička i građanska prava uglavnom. Šta je karakteristično u ovom trenutku za ovu fazu našeg rada? Moram da kažem da
predominantni osjećaj jeste da svi poslodavci u Srbiji krše prava svojih radnika, da oni se ponašaju na krajnje eksploatatorski način. To jeste, u većini slučajeva možemo reći da je tako, ali ne možemo reći da primjeri dobre prakse ne postoje. Mi smo se danas ovde okupili u Privrednoj komori Beograda baš da bi čuli neke od primjera dobre prakse, jer ovde su prisutni upravo poslodavci koji su posvećeni agendi dostojanstvenog rada. Oni su došli ovde da mi na tu temu porazgovaramo, između ostalog da se fokusiramo na temu bezbednosti i zdravlja na radu, ali do sada mi jesmo promovisali putem portala naše kampanje koji se nalazi na adresi crnobelo.com određene primjere dobrih prakse određenih kompanija. Konkretno na našem portalu našao se Metalac, našao se Telekom, našao se Tigar i naravno pozivam građane da pogledaju konkretno stranicu portala i da dobiju više informacije o tome kako to izgleda. Mediji su bili jako zainteresovani za primjere dobre prakse, obzirom da, kao što naša kaže kampanja, crno je većinom prisutno, ali slogan naše kampanje jeste crno na belo. Nadamo se da ćemo neke stvari do kraja ovog našeg projekta unaprediti da pređu na belo.